U Skupštini je Maja Repić. Majo, sednica je upravo završena za danas. Posle poslaničkih pitanja, premijerka je predstavila izveštaj o bezbednostnoj situaciji u zemlji. Šta izdvajaš iz njenog obraćanja? Branko, premijerka je još na samom početku istakla da je bezbednost dece u školama prioritet vlade i prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova, da se na tome kontinuirano svakodnevno radi i podsjetila da i na početku svake školske godine se radi bezbednosna procena škole i njenih učenika. Ona je takođe podsjetila da je od 2018. godine više od 300 školskih policajaca obučeno za taj posao, a da će u narednom periodu još 1200 njih takođe biti uključeno u taj sistem i to je sve deo mera koji smo mogli da čujemo i u prethodnih nekoliko dana. Ona je takođe istakla da se trenutno radi na izmenama krivičnog zakonika, pre svega kada je reč o spuštanju granice za krivično odgovorna lica sa 14 na 12 godina, ali da se takođe radi na izmenama krivičnog zakonika i za druga krivična dela kao što je nesavesno nošenje i korišćenje vatrenog oružja, ali i obučavanje maloletnih lica za korišćenje vatrenog oružja. Osim toga, premijerka je najavila i rad nove platforme Čuvam te, koja će početi sa radom od sutra i koja bi trebalo da pomogne da se smanje slučajevi nasilja u školama. Istakla je da će pomoću te platforme sve nadležne institucije imati uvid u slučajeve nasilja, da će moći da prate svaki slučaj od trenutka kada je prijavljen pa sve dok se taj slučaj ne reši. Međutim, cela ova rasprava, naravno, obeležena je, kao što smo i do sada na svim skupštinskim sazivima mogli da vidimo, raspravom premijerke i vladajuće stranke sa predstavnicima opozicije. Tako je bilo i sad, pa je premijerka istakla da koliko god ona bila spremna da razgovara i odgovara na pitanja svih poslanika opozicije, koliko god to bude bilo neophodno, da je poslanici opozicije u tome sprečavaju. Evo da poslušamo premijerkin komentar. Mislim da je sramota da se politički delimo oko ove teme. Mislim da možemo da se delimo politički po bilo kojoj temi, osim po ovoj temi. Ovo prevazilazi politiku. Ovo je par excellence tema čitavog našeg društva, o kojoj ne treba da pričamo politički i ne treba da je politizujemo. Zato što to neodgovorno je simplifikacija i ne da nas ne vodi ka rešenju, već nas vodi sve dalje od tog rešenja. Nažalost, kako sam ušla u ovu salu, određeni deo opozicije je iskoristio ovo samo isključivo za politizaciju. To je problem. Njih interesovao izveštaj koji ste vi, narodni poslanici, tražili, čija je moja obaveza da dođem i da predstavim i da slušam predloge, konkretne predloge, a ne psovke, ne dobacivanja, ne performanse, predloge. Majo, šta se dešavalo u nastavku? Branko, s obzirom na to da je sednica počela u 3 sata i evo sada je već završena, bilo je tu jako malo prostora, pogotovo s obzirom na to da su na početku poslanici postavljali pitanja, bilo je tu zapravo malo prostora za raspravu i priču o svemu onome što se nalazi na dnevnom redu, tako da smo do sada mogli da čujemo jako mali broj poslanika proteklih sat vremena. To su bili Miroslav Aleksić iz Narodne stranke i Radomir Lazović iz Ne davimo Beograd, koji su u suštini pozvali građane da im se pridruže sutra na protestu, ali su pozvali vladu i premijerku da ispune sve zahteve opozicije. Bilo je tu dosta rasprave ponovo oko toga da li je sistem zakazao, na čemu je opozicija naravno insistirala kada je reč upravo o slučajevima masovnih ubistava, ali premijerka je dakle insistirala da sistem nije zakazao, da je sve urađeno kako treba i da se i dalje radi na prevenciji nasilja. Dakle, sednica je sada završena, a nastavak se očekuje za sutra u 10, međutim još uvek nema informacija do kada će sednica sutra trajati, s obzirom na to da je najavljen protest opozicije sa početkom 18 časova i postoje sada različite informacije da li će sednica trajati do 3, do 5 ili možda duže, to ćemo saznati verovatno tek sutra. U svakom slučaju, nastavak je zakazan za sutra u 10. Hvala, Majo, najlepše. Čuli ste Maju Repić, ona prati vanrednu sednicu Skupštine Srbije posvećenu bezbednosti i situaciji u zemlji posle 2 masovna ubistva početkom meseca. Čućemo kada će biti nastavak.